Mene glavni teren. Da, u starom Banovcu ima one dole. Zemlju imamo. Samo još love. 3,5 hektara. Ma ima i para, samo tako nešto da se dogovara. Para ima, opština dobro radi. Ne, sad tu ima. Fabrike samo. Da, u početku su je prodavala i samo jedno ko krade. I sad otrla apatu bilo. Tako svi redovali, tako i celarevo prošlo. Bravo.
Dobro, dobro čutno, tako. Nije loše čutno, opće. Dobro čutno. Naši, daj što. Prvo namesti, dobro, čutno je ugo. Ne možeš da je vratiš. Ne, nema zlop taj da provode da vrati samo. Da ga vrati. Ovo je idealno za govor. Bravo! Znači, gledaj da je. Jeno provilirajski na lopu. Jedan, jedan. Ma kako. Bravo!
Treba da odigre lop. Ima je lop. Dođi samo do mene, da mi daš lop. Yeah.
radi se, Marije, radi se. Dobre. Ej, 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 sudio bre. Dobro, Marije, Marije. Dobro, Marije. Ja bih si moći, ja bih se prijao i sa 7-8 godina se prijao. Idemo, alo, čestaj! Ovo je, ako nemamo 23 godine, evo. Šta je sad ovo? Ne, ušao je, a nije se javio, ušao je u teren. Da, ne izlazi uopšte, stane na ivici od... Jel da? Dobro, imamo na snimku, vidjet ćemo nazad. O, aci sila u pisku, Martin Karavi. Karavi! Alo, istere ga bre, alo, tu dija. Mislim da li izašao treba, pa i ušao, nije se javio. Sad ne znam da li izašao te stvarno vidio. A on kao navodom, bez njegovog znanja se vratio mu da... Nešto mu kaže, ja sam... I on me što zove glavno, da mu da crveni, znači nije bitno, on kaže jebem ja tebi. Halo bre, da, da, da. Daj! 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 Da
Ovo je skočio, k'o da skaču dalju. Sad ne svi, sad ne daj. Ne bre, opominu ti, daj se, ti normalan, alo bre! Alo bre! Kudija! Alo, čiste noge, brati, da sam ide na grobe! Idi bre, kudija, samo dajske tome. E ti prvi, nego onaj što ti dao bre! Zadnji mi se, da, nema, zato što ovi mogu da zadnji. Nije to, ranije, ajde, to je bilo, mogu da Thank you.
treba skidati, ali ono nema veze s tijelom. Rekli je Đole. Ajmo, plavi! Ti ovo mogu, ti ću mati sredinu, ne daš ti ovo. Dole, dole, tu ćemo, tu ćemo. Dole, tvoj ili nić? Da. Daj gobe! Zaravi! Zaravi! Samo. Dobro je Slavi, ajmo na mesto, ej. Ajmo, postavi se lepo tu. 13-ka jebe. Alo, alo, jebote, svi lut. Prva, prva, sine. Ne vidi kako, ne veruju kojim očima, ne tebi. Druga! Da. Dobro, dobro. Do golmana! A nema šta skače, sva gađa ispred golmana, gulac od dobre, da kada ispred njega nove. Da, samo tu gore. Jel ne možda je vata i gotovo? Da.
Ako bre. Ajmo sad, idem gol! Pa šta je bre sudija? A trojka! Jesi bio van njegovine? Mi nisam mogli ti izaći iz terena. Pa rekao ti da izađeš, da? Nije mi ništa rekao, rekao mi samo da se javim kad uđem. Nisam ni izašao uopšte, samo mi dodao vodu. Ostavite vata za glavu, stoji spored, viš da je non stop u opsegu. Nauči ga da stoji kad je brži metar dalje. Viš da je non stop u opsegu. Na sebe se napređe vidi. Tačira, te vata, tačira. Non stop stoji taj mali. Gure, gure, desno, desno! Ajde, ajde, ajde! Bravo! Simke, otvori se, Simke! Bravo! Veđi mali tamo desno. Sve teo se diže u 16. Sve. 16, sine, sve! Idi, Feđa! Da. Opet svi kod penala. Svi! Na penal, na penal! Tako. Samo ja ću se gledati. Moram voditi, moram uvati loptu. Ja ću se gledati. Ajmo, trčite malo! Ajmo, Livada! Gomo neka to se... Gure, gure! Vidi!
Bravo. De goma na gazera. I vedete ovo, vedete novine. Stavno je. Juče nisi bio na mojoj ruci. Marko, leđa, Marko! Da odigne, bre. Pa jedi gol na pederu, njega opominje, šta ti rekao onaj ranije njihov? Uši kurac, bre, konju jedan. Doktore, napuši ga, tebe ne sme da otera. Srbini. Doktore, napuši. Gazi, nosio! Linija, ne nazad. Linija. Tako. Korner, ajmo. Da vam je, alo. Faul. Jebem ti. Are. Pope, vidimo malo. Budovac je pozadi. Bravo, to. Jo, jebem. Vadi udar. Tako je. Dobro je. Linija, samo linija, ne moraju se zimla, ništa. Linija, kog god može. Tako je. Tako, viš da ne zna, ajmo. Gure! Bravo, šut! Šutni, sine! Bravo, još bravo! Veš nazad! Druga! Tako!
Ja, da je pogodio to. Idi, šut! Šut! Idi, idi! Šta je, bre? Kako si je lopca je dovolj? Da se gleda s domane, brani je mene materi, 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 kakav ovo opca je tušao mu... Ovi štrkljevi nije normalni. Nemoj on ti spucava zelju bre, jebote. Gledaj, gledaj loptu. Evo, evo je. Dobre, je to nazad. Ajmo, ajmo, ajmo! Bravo, Mario. Na stranu! Aj, sad digni. Prati ovdje, prati desno, ej! Vidi. Evo, nikog ne prati, ti ne odavljaju da uđe. Niko je naučio da ste porne, sve kako će? Bravo! Idi, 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 idi! Tako je, Mali. Gazi, gazi sad, gazi, beži, evo, Livada. Bravo, jesko, bravo. Bre, osloboni se lopte, bre. Još, još. Dobro, nema rješenja, nema rješenja, nema rješenja. Izašao! Izašao je, bre. Livada, tuki Berić izvuci na njegovu stranu tamo. Nema potrebe da dolazi po lopu. Nema potrebe. Jedna, sa jedna, jedna. Je forma druga. Ne, gledaj, nisi... I zato ne valja auto u sredinu. I zato ne valja auto u sredinu. Uvijek ta auto na liniju. Peđa, izađi, Peđa! Bravo! Bravo! Dobro, lepo šutno. Provuci! Faul, bre. Samo dvoje, treba troje. Luka, probaj ovo, Luka. Zeljo, ti njega odnesi, ne od tebe, jebote, boge. Pusti ga, Peđa, pusti ga, Peđa! Ajmo na odbijenu, ej! Pogodi, pogodi!
Ne, mnogo ih ovdje sad stoje, vidi ovo, pet, nikom. Previše. Idi tamo, 16 je, jelo! Ne, četvor ovdje bi želio. Bravo, Efto! Evo ga! Ali izvato ovo... Ajde, plavi! Sine, što duž, samo linija. Iza ja, brate, ja pisam linija. Izađi napi, izađi ma! Izađi ma! Brži! Ajmo sad!
Bravo, bravo! Ima nas više! Bravo, bravo! Puti, puti! Šut! Šut je bora! Ajde sad, ajde jebo! Ajde, ajde, razvuci, ajde! Sad, sad! Bravo, ajde, ajde, ajde! Beži od njega, bravo! Beži od njega, bre! Beži, beži, linija, linija, linija! Peđa, peđa! Gure, gure sad, gure, beži, beži! Sajdi, Simke! Daj mu, ej! Pa daj mi sad, evo! Ali duvaš! Buraj! Jače, jače, Peđa! Tako, sutni to! Bravo, bravo! Dobro je, dobro je! Dobro, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Još napred, još napred, tako. O, kako je hrabi. Ajde, pravi. Tako, tamo. Stan, file, file! Studija, pa šta je? Šta je ovo studija, bre, alo? Jel faul iz javu, šta je Ćiro? Šta je ovo? Vrati javu. Ne, Iza! Šta je sad studija? Ajmo, pomeri, pomeri, ajmo li vode, ajmo li vode. Ruke, ej, sviraj mi. Čekaj da ovaj zamane. Ej, ej, pitaj, bre, gurno ti ga rukom, bre. Bez napred, Simki, bez napred. Igrajte. Ide, bre, Balešić, Paolo. Još, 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 ne daj, ne daj, ne daj, dobro je. Igraj, igraj, Peđa, dobro je, ajde, nema veze, igraj. Peđa, ajde, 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 daj njemu tamo, žuti! Šta si ti javljaš, bre, majmune, odakle? Alo, Malešević, primite više, Malešević, bre! Alo, bre, ej, bre! Ej, bre! Ko radiš, bre, ej! Nisi na baletu, bre! Šta ti je, bre? Aj, bre, igraj, povedi da igrate, trčite, bre, šta je s tobom, bre? Igraj, bre! Šta si od te, bre, sa žutim kartonom? Dobro, čista priča je bila, udari ga za glopke, da si to si već. Onda je crveni, ko vrati. Posle se začudim u jebio kad nam deca, kad nas napuša. Ej, ej, ej! Onda je napuša! Ne pravamo više, slobom u više. Zašto mu više skrvi? Jebi ga, neko ti završio, nije pravamo da deca. Nemojte ga ti. Tako je. Evo, juče ovaj brin je dao progovore. Čim progovori žut. Ali samo nama. Samo nama, da. I zato ovom kaznim se nije sudio par Paulova. Čisto. Da, cilje je pao.
domaćih igrača više. Dati loptu napred, da vidio je izvodio Dande. Sudio raspravlja. Širi, širi levu, širi Peđa. Beži Simke u stranu. Oooo, jebem je majd. Pa širi bre, Arčiću, jebote, koji ti je kurac? Bravo, bravo! Idi do kraja, bre. Zavite tu lopte iz blata, bre, za sredine, odnosite na stranu. Jednu i drugu smo nabili u basu. Pa je, dire. Jednu trupu, trupu blata. Tudi po sredini. Pa tu boli ga kurac, ja tu pogreši, neće daleko dobro. Ne, ovdje može se trpi, ovdje. Beži sa cijeli! Uj, Juri! Šut, šut! Dobro je, dobro je, dobro je, Petra! Dobro je, gađuje, dobro je. Pogodi, Peđa, dobro je. Bravo, Marije. Da, ima lopu. Da, evo te, šta sad sviraš, evo te, miši. E, kako nemaju osjećaj taj da pusti za ovo? Pa, izgleda. Ajmo, Pavlović, ajmo, Pavlović. Daj, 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 odigraj. Paj, ne ispadaj, Svica, ne ispadaj. Bravo, bravo, bravo. Popo, brže, Popo. E, sam vidi, Mavi. Ajmo, daj mu je! Sve, stop. Kamera, kiša. Kiša, brad. E, sad imamo nešto. Jebi ga, tu mora da nosi. Pa ne mogu ja šta reći s tim. Pa zove pomoć prijatelja. Ima ta emisija, pomoć prijatelja. Ima, ima, da, da. Očito. Znači, neku kesu ako ima nešto. To da, odakle meni, ne mi je opet. Pita ima u kolima, ako ima u kolima će vam kesu. Ako ima Dragan, neka kesa. Imaš neku kesu nešto? Evo kesa ima. Daj mu iz džepa je ova špe kupio sok. Hvala. Ruka! Ostavi loptu, ostavi loptu! Šta ti drži? Ostavi! Bravo, bre! Peđa, biti levo! Levo, Peđa! Peđa, levo! Dajmo! Pa idi jo! Peđi na to! Probaj! Probaj! Idi u gol! Idi u gol! Idi u gol! Nego mu je oprostio prvo polovremeno mali
isti start napravio sa strane. Isti je napravio, nije mu dao nižu, sad mu je dao direkt crveni, ali nije zadnji. I to je, onaj je bio bliži. Kao i naši se treba dati. Nema osjećaja. Nema osjećaja. Vidi, Pavlović, prim se, Pavlović. Ovo je daleko, bre. A ono što je što je što? Šta? A idi u pitu. Dobro, dobro, crni, ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo doći sad. Ajmo više prostora, ajmo doći. E, zbaci nam još jedno. Izađi, izađi mali, izađi, klavi! Rekao top da ne može, rekao top da ne može, bolest da ne zivio. Tu, tu čekaj, tu čekaj, ne zavlači nazad. Evo, sam će ti dođe, evo. Evo, vidiš, evo ga! Izbi! Bravo!
Ajde! Ajmo! Nađe sam! Ajde bre! Perice! Tako je! Dobro, vrati, Peđe, vrati. Bravo, Valide. Bravo, Peđe. Bravo, idi, Peđo. Ajde, digne, bre. Bravo, Peđo! Bravo, Peđo! Bravo, Peđo! Idi pravo, nemoj da vraćaš, samo pravo! Pravo, dok ide! Evo, dojko, ajde! Izađi, Simki! Bravo, Mali! Bravo! Izbi, bre! Idi, Peto! Dobro je, Peto, odmori malo! Stani! Vrati nazad i odmori! Ali on juri sa kog igrača sam. Prosi se na zezre. Gurimo ovde! Bravo! Polako, Lapiću! Evo, ti še opet vino, sad idi okolo. Kada će vidjeti? Bravo, Peđa! Imamo flash u rome. Može backup, može da je dobio. Nije, taj. Ja, taj unazad, što imamo na ikarce.
Hajde, mirno sam. Simke! Samo mirno, prvo. Priđi. Nemoj da pametuješ. Znaš, pa je teren. Gdje sad imaš Simketa i Baboj. Idi na Baboj, na Baboj. Preko na Simketa, na Simketa. Bravo. Proti. Samo prebacu. Bravo, Šoki. Ajmo sad, gađi, Peca. Evo još. Jebem ti se. Dobro, dobro. Nema, ne, kaže da sin koji je pet stvari. Joko, dođi Joko! Idemo unutra, ne! Uči na levu! Brati Šoki! Mari, divljak, jebo te! Daj ti napravi penale svoje, Mari! Ne može, Mare, kaže može. Imamo još dve. Ova što ulazi još dve. Jao, kako je pošla ona lopta. Mare!
Mare, izađi, bolje. Odbijena Malešević, odbijena Malešević od golmana, od golmana, odbijena. Dobro. Pa daj, predaj loptu, bre. Pa sudija, bravo. Polako. Šefe, izvedite Mareta. O, mater, treba se slikati. I da se snima, ne? Evo ga vrlo. O, isečati. Izlazi. Bravo! Polako, Šolaja, smiri! Pusti ga, bre, nemoj ljudi da tamo, čim dobro. Bravo, Peco! Cile, ti si Peca, ej, izađi je. Gleda tamo ne ide. Cile, pa gledam tebe, sad ti kažem, Peco, izađi. Ajmo, bre, Motu! Bravo, Peco! Neka ubaci Bogdanu mjesto ovoga. Neka stavi Cileta desno i Miljan levo. Ali ja ne znam, Mari kao može. Još. Ovako, pazi da levo ide, non stop leva. Zađi oko. Bravo, Joko. Cinke, vrati u sredinu, Cinke. Nije
Livada, odbijena Livada. Samo pogodi Urke. Šutira, šutira. Golman Livada, golman Livada. Go, go, go. Igraj bre Bilešić bre, ajde. Ajmo, ajmo stisnite. Ej, možete, ajde, ajde još. Ajde, plavi. Ajmo, ajmo još, ajde, ajde. Ajmo, ajmo, ajmo. Zeljno, pazi nazad. Jedna zdrava, jedna zdrava. Bravo, bravo. Vaši govori, da ovo što vode. Vrati nazad! Levo, ko ne ubaci, Bogda nam repove, ne mogu, teta teren, teta vidu s nami, svi su umorni. Da, Bogda ima stage pod polje. Ajmo danas, prolazi vreme, ajmo vreme, prolazi, ne! Vreme, prolazi, zađi, ne! Sudija, ima još 10 minuta. Više, koliko? 15, a? 11. Skrati malo. Ajmo sad stisni, Zinata, ajde bre! Vape, ajde jedna zdrava. Ajmo iz Zinata sad, ajde, ajde, ajde. Pa šta je sad, ko šta prvi jedan, bre? Vape, bude jaka ta. A si faca sudija, e! Faca si u pičku mata, e! Bravo! Brim, brim, ajmo! Ajmo, Livada, ajde! Teži, Neles, dođi, zvuči se ostalo! Dobra! A nema stresi ovdje jedno. Hajmo sad! Hajde! Bravo! Bravo! Ruka! Bravo! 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 Tvoja! Idi, Bravo! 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 Prati! Bravo! Ajde, plavi, ajde, plavi! Obori ga! Obori ga! Jebi ga sad! Tjero si mi gore, sad si išao dole! Ne mogu, moram, ne bi od noga! Da, igraj bre, čoveče! Vrati file, vrati file, vrati! Vrati se, tiče! Sudbina je tako odredila, a? A u Čamile, što imaš suncobran, ej? Znači, vrhuski, evo te. More, ide, sada. Dobro, djeto, dobro, djeto, vrati. Kuci, bre! Evo te. Svi su, svi. Ajde, tiši! Da,
odgovara i Druga! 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 Hajmo sad, ajde! Ajde, ajde, ajde! Bolje si od njega! Bravo, Mare! Bravo, Mare! Ajde, ajde, lopši 7 minuta! Gure, ovdje ti stano! Igre zemljo! Priđimo! Tako! Nema rešenje! Bolje da mi ovako... Priđimo! Bravo, jepto! Bravo! Sađi! Još, pusti da nema da se vode! Cine tu! Cine tu! Cine tu! Bravo, naša ti ja! Bravo, Flavi! Ne, javu! Zbačite kasnije na to. Kasnije za 10 minuta. Naži. Naži. Bravo!
mesta, Bok, jel ti izbio gol? Šta vi rade, jebote? Bravo, sine, bravo, bravo! Uzmi loptu, ajde bre! Daj mu čuti zbog poliranja! Igre bre, ajde! Uđi, uđi u 16! Pa uđi, imaš otvoreno u 16 bre! Pa uđi u 16 bre, zašto je vraćaš bre? Pa daj mu žuti bre! Ti ga sad savjetuješ, daj mu žuti bre, pederu jedan! Sudija! Sudija bre! Lopta! Evo lopta, vali! Moj sudija, neš ti napredovat nikad. Koliko sudija? Teta je crveni sat, najte. Ali mi se sviđa sat, da. Ovo je maturi sve neki tenseri. Ajmo, Kajgana! Ruki sudija, ruki sudija! Eto je Kajgana! Bravo! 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 Zapala ti za gledanje. Vidi se mali, ti jasno sam. Sad će treba crveni kartu da dobiti budalo. Sad daj mu bre, žuti! Ali probaj ući 16, još neki solo prodrav, neki penal, nešto, i to je to, ništa. Ako bude bilo vreme.
isto. Kajgana, probaj golman na sledeći put. Znaš da ovo tačica, brate, ja ne mogu. Vrati Joko, vrati Joko! Faul sad, ulaži faul sad, vrati na pola. Bravo, bravo! Ajmo, ajmo svi u sredo! A žuti! Ajmo sredo! A žuti! A žuti! Šta je s tobom, bro? Prošao si isti kovke, pa šta je? Ali neće mi da... A se miliš koji kurac, bre, pa... To je ono što ti ja pričam. Šta ima tu, optini, optini, šta ima? Ti si još sad ti je optini. Miljane, Miljane, priđi još malo daleko, se mađe tu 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 za 60 metara prema. Vaj, braćo. Pavle, priđi, mali, Pavle. Uvato je, Miki, pašće ti tu da ide šutu. Lok, Miljane, lok tu me! Vreme! Miljane, još na 16, Miljane. Miljane, na 16, Miljane, Miljane. Ulistiće 4 minuta. Vidi tu Miljane još, Miljane! Pazi svoju, pazi drugu stranu. Da nema toga čuva. Evo je! Evo je! Evo je! Evo Deseti minuti u toku, jebote. Pa koliko ovde produžetak? 49-22. 20 minuta. 49-22. Imamo i ovde, da. Udija, pa 10 minuta ti produži, alo? Daj, nek daju još jedan, ajde. Hvala.